Svi građani Srbije mogli su od 8 do 16 časova u nedjelju 17. septembra da provere nivo šećera u krvi, urade EKG i izmere pritisak u 58 opštih bolnica i 3 klinička centra u Srbiji, u Novom Sadu, Kragujevcu i Nišu. Ovo je prva akcija besplatnih pregleda za građane koji će biti organizovani jednomesečno, a kod lekara mogu da dođu i građani koji nemaju zdravstvenu knjižicu. Oni će odmah dobiti izveštaj na kojem će stajati njihovi osnovni podaci, ime i prezime i u koji će se kasnije upisivati rezultati analiza i pregleda. I u Surdulici se sprovela akcija besplatnih preventivnih pregleda. Surduličani su pokazali interesovanje za svoje zdravlje. Povodom ove akcije da iskontrolišem svoje zdravlje i drago mi je što je ministarstvo i opština Surdulica što su pokrenuli ovu akciju. Čak imam jedan predlog kad su u pitanju ova stara domaćinstva gde ovi stari ljudi koji ne mogu da dođu, pogotovo ljudi sa sela, da bi oni mogli da budu pregledani i da se akcija proširi na malo šire područje Surdulice. Pregledi su se obavljali u 4 ambulante zdravstvenog centra Surdulica. Ambulanta 1 – opšta medicina, ambulanta 2 – interno odeljenje, ambulanta 3 – Belo polje, ambulanta 4 – Vlasina Rid. U organizaciji Ministarstva zdravlja i ministra Zlatibora Lončara iz zdravstvenog centra Surdulica organizovani su preventivni pregledi u zdravstvenom centru Surdulica. Pregledi će se obavljati od 8 do 16 časova u toku dana, mada smatram da bi odziv trebao da bude mnogo veći u interesu njihovog ličnog zdravlja. Da svaki pacijent mora da ima uvid u svoje zdravstveno stanje i da je mnogo značajnija preventiva u odnosu na samo lečenje. Tako da bi zamolila naše građane da u što većem broju dođu i nastave da rade preventivne preglede u svom ličnom interesu. Ova akcija koju je pokrenuo ministar gospodin Zlatibor Lončar će biti najvjerovatnije nastavljena svake treće nedelje u mesecu, tako da svi zainteresovani građani mogu doći, bit će pregledani. Nadam se da će naši pacijenti shvatiti ozbiljnost preventive i malo više povesti računa o svom zdravlju. Svi direktori, pomoćnici i načelnici bolnica u nedjelju su bili sa pacijentima, razgovarali sa njima kako bi se uspostavio pravi odnos neophodan da bi preventivni pregledi uspeli. Također su i visoki državni funkcioneri Ministarstva zdravlja radili na terenu. Surdulički zdravstveni centar posjetio je državni sekretar Ministarstva zdravlja dr. Meho Mahmutović, koga su dočekali između ostalih direktor zdravstvenog centra dr. Dragan Kitanović i predsjednica opštine Surdulica dr. Aleksandra Popović. Danas je dobro odabrana, osmišljena i akcija Ministarstva zdravlja o preventivnim pregledima realizovana i u zdravstvenom centru Surdulica, tačnije u opštoj bolnici Surdulica. Naišla je na punu podršku zaposlenih. Formirali smo 6 stručnih timova koji su radili u samom sedištu zdravstvene ustanove. Da bi se približili narodu, jedan punkt je bio na Vlasini, gde su uglavnom staračka domaćinstva, i jedan u naselju Belo polje. Znači, ukupno obavljeno je 182 pregleda, što znači da je i stanovništvo, koga smo putem lokalnih medija obavestili o ovoj korisnoj akciji, prihvatilo akciju, odazvalo se, približio se nama, a i mi njima, i nadam se da će ovo biti samo početak jedne uspešne saradnje koja će se osmišljavati i nastavljati. Mi smo čak otišli i korak dalje, tako da smo timove koji su sastavljeni od mladih lekara i sestara dali smo prioritet onima koji su zaposleni u poslednjih godinu i dana. Oni su zaista došli u većem broju od onog što smo mi hteli da angažujemo. Mi smo mislili da akciju izberemo sa 4 ekipe, bilo ih je 6. A ono što posebno je zadovoljstvo, da su celu ovu akciju proplatili naši specijalisti. Znači, u timovima bili su i internisti, internisti kardiolozi, internisti endokrinolozi, hirurzi, tako da su svi pacijenti pravilno pregledani i raspoređeni onda ukoliko ima potreba na odeljenja, na dalje lečenja. Na svu sreću bio je samo jedan takav koji je ostao. Ostalima su zakazani pregledi i bit će praćeni i dalje. Nadamo se da će se akcija širiti, osmišljavati i da će biti usmerena i ka drugim populacijama
Zaista mi je veliko zadovoljstvo što sam danas ovde u Surdulici, što imam priliku da vidim lepo uređen zdravstveni centar koji dobro funkcioniše i da vidim da je koleginica koja je doktor, predsednik opštine, jednu dobru saradnju lokalne samouprave i lokalnog zdravstva, ne samo lokalnog, nego pošto je zdravstveni centar Republike osnivač, ali kad lokalna samouprava prepoznaje da je to njihovo praktično, onda je to mnogo bolja saradnja. Posebna sreća što je doktorka iz naše struke gradonačelnik, odnosno predsednik opštine, tamo gde god su doktori, predsednici ili gradonačelnici, tamo zdravstvo bolje napreduje. Inače, se same ove akcije tiče, na ideju ministra Zlatibora Lončara pokrenuta je akcija preventivnih pregleda koja se danas u celoj Srbiji održava u 58 opštih bolnica. Ono što mogu sa pravom da kažem, sam imao danas priliku da obiđem veliki broj bolnica, posebno na jugu Srbije, da je narod ovu akciju prihvatio, da je veliki broj građana imao priliku da obavi pregled, da su svi kolege, kako doktori, tako i srednje medicinsko osoblje, podržali su akciju, pružili su praktično narodu priliku da se pregleda, da ljudi mere pritisak, glikemiju, rade EKG, da oni koji možda ne bi došli na preventivni pregled danas su iskoristili tu priliku, oni koji su imali loše rezultate su hospitalizovani. Mislim da na ovaj način pokušavamo da naš narod shvati da je preventivni pregled nešto što treba obavezno da rade, da se javljaju na vreme doktorima kako bi neke teške bolesti mogli da predupredimo. Danas su imali prilike da svi oni koji imaju opasnost od kardiovaskularnih bolesti, od endokrinoloških kao što je dijabetes, da na ovaj način preventivnim pregledom dođu do kvalitetnog pregleda, brzo kvalitetnog sa tačnim rezultatima, a oni kojim treba dalji pregled, doktori su, kao što ste čuli, planirali, zakazali preglede da mogu u narednom periodu to da obave. Nastavlja se akcija sledećeg meseca, vidjet ćemo da li će doći do proširenja, do još nekih vrsta pregleda, ali mislim da Ministarstvo zdravlja na ovaj način pokazuje da brinemo mnogo o našem narodu, da nam je prevencija prioritet, jer ako se svi zajedno organizujemo, onda će ovom stanovništvu biti mnogo bolje. Ono na što sam kao predsednik opštine danas posebno ponosna je tim lekara, mojih kolega i zdravstvenih saradnika koji je u punom obimu izvršio ovaj zadatak. Surdulica kao grad i mi kao lokalna samouprava svih ovih godina radimo sve da unapredimo zdravstvo, svesni činjenice da ulaganjem u zdravlje ljudi ulažemo u komforan život naše zajednice. Hvala još jednom kolegama, mi ćemo učiniti sve da poboljšamo uslove rada i da se u novim susretima sa predstavnicima ministarstva imamo čime pohvaliti. Državni sekretar je zatim obišao punktove za pregled i zahvalio se osoblju što na pravi način predstavlja svoju branšu. Ovakvi pregledi, kako je rečeno u Ministarstvu zdravlja, bit će praksa svake treće nedelje u mesecu. Vremenom će biti uvedeni i drugi pregledi poput ultrazvuka, a u ovu akciju od sledećeg meseca bit će uključeni i Klinički centar Srbija i svi domovi zdravlja. Maloj Petri Petrović iz Vladičinog Hana dijagnostikovan je neuroblastom, koji predstavlja četvrti po redu učestalosti malignitet koji se javlja kod dece. Petra je nakon dve operacije u Nišu operisana i na klinici u Istanbulu, kada su lekari otkrili još tumora u njenom organizmu. Petra mora odmah da krene da prima hemoterapije, a svaka od njih košta 33.000 evra. Lekari su najavili da će verovatno biti potrebno i da se uradi transplantacija koštane srži, a Petru, pored hemoterapije, čeka i zračenje. Porodica nije u mogućnosti da sama sakupi taj novac. Svaka pomoć je dobrodošla. Jedna u nizu akcija Pomozimo maloj Petri je i izvođenje predstave Aladinova čarovna lampa dečijeg dramskog fronta Žar ptica u režiji Igora Tasića u zadružnom domu u Alakincu. Udruženje pčelara Matica Surdulica u saradnji sa opštinom Surdulica, sa SKC-em i Udruženjem pčelara Medena Vladićin Han organizuje ovu humanitarnu predstavu Pomozimo maloj Petri. To je Žar ptica Surdulačkog kulturnog centra. Tako je, izvode predstavu Čarovna Aladinova lampa. Da li ste već imali neku akciju za malu Petru ili ovo je prva u vašoj organizaciji? U našoj organizaciji ovo je prva akcija. Bilo je ovako
sakupljanje novaca po domaćinstvima. Inače, organizovana predstava je prva. A da li vi kao udruženje Pčelara Matica inače radite ovakve humanitarne organizacije? Upravo tako, udruženje Pčelara Matica Surdulica radi humanitarne akcije, poklanja med deci, bolesnoj deci, deci i starim i obolelim osobama. Svaki posetilac dao je svoj prilog za život, za mladost, za osmeh, za malu Petru. Članovi Dečijeg dramskog fronta Žar ptica ovako su to učinili. Za Petru! Još jednom hvala što pomažete da jedne dečje oči sijaju i raduju se svakom novom danu. Nije.
generacije danas, među njima nema pravih ljudi. Ima, gospodar, moj sin ti je jako zavljala. A bi li mi on služio, šta mi? Bi. Ma ne, gospodar, gospodar. Stani, gospodar, ako bi ti moj sin neću upaljao. Pa dobro, ali. Pa reći ti nešto, Marina. Što da kažem? Za to ti vala
Pa ne, ne bojim se ja Martina. Pogotovo ako nisu opasne. Mora ovde negde da bude malo zezanog prava. Nije ga valjda vetar se obrazeo. Nije valjda. Aha! Evo ga. Nema ga mnogo, ali za moj posao bit će dosta i oliko. A sad nemoj se, već sam ja uradio. Sve će ići kao po loju. Malo čas zbog me nije. Zvezdana prašino! Ne crknu svi od muke!
momče. Gde li će ovde stati? Na besnim konjima i ogromnim slonovima! Neće biti mesta. A za nevestu dobit ćeš najljepšu princezu. Ma daj! Ne veruješ? Ne. Onda gledaj sad. Razumem, gospodaru! Da, gospodaru!
kazali? Pa mnogo njih čeka samo na tvoj poziv. Gospodaru. Mnogo si ti smao čovjek bez red. Kad nastavljaš razgovor? A zato mi nije pogodio. Može mi? Ona je tatina princeza. Neka mi moja odanost kažu i briga za dobro zemlje, gospodaru, budu opravdanje za moju smelost. E, da, tatina princeza. Majka je veše moja 15. žena najbolja od svih. A kćerer je ista ona, bit će od duha i mašta. Ne mogu je privoleti da suda, ako ona sama neće. Pa njoj će biti milo gospodaru da meni udovolji! Molim! Kažem, bit će milo gospodaru da nama udovolji! Molim! Kažem, bit će milo gospodaru da tebi udovolji! Dobro, da porazgovaram s njom. Praviš? Jesi sad zavljena? Da, gospodaru. Zulejka! Da, gospodaru! Reci svojoj gospodarici da mi dođe na reč B. Kaži, važno je državni poslovi. Da nije reč o izboru muža! Sve ona mora da zna. Draga kćeri. Neću da se udam. Ali takav je red i običaj. Neću. Oh. Niko me neće prositi jer me voli. Već zapravo sam glupava princeza. Ni ti me ne voliš. Ko tebe ne bi volao? A kako da me voli kad mi ni lice nije video? A tata, šta ako ja sama sebi nađem muža? Čuj, mala moja, ne ide to da sama sebi biraš muža. Ne priliči to kalikovoj kćeri, to je za prost narod. To baš su moje starije sestre. A ja, dragi oče, ja sam tvoja 97. ćerka. Zar ima? Pa imaš! Otkuda za mene važi isti običaj? Dopusti mi barem da otkutim darove koje mi prosti moraju doneti. Mila, ja... Molite, tatice! Jesi li sigurna da pamet radiš? Potpuno! Bezre! Što si šta princeza malo čas rekla? Ne, gospodaru, ne prisluškujem ja! Ajde, znam te ko zlu paru! Nisam mu da sve poradam. Pa dobro, da kažem po duši, nešto sam načuo. Onda, ovakav poziv u sačini. Ruku princeze Bedr El Badur dobit će onaj prosac koji donese... Reći, šta se mislila? Koji donese, dijamant kao dinja veliki. Dalje. Onda krunu, ali od netopivog leda. Od leda? Netopivog, ali kako to? Je li to sve? Tek sam počela. Oh. Hoće i dvorac od belog medra sam obrasta u raci, to ne može. I da bude sagrađen dok čovjek to stoji zbroji. Misliš da što teže tražiš na cijelju? Tražim samo sitnice koje su najnaporije da budem srećna! Dobro, šta me košta? Tako počnem sad ću mi ja do nas tu resim. Smijem li nešto da prozborim, gospodaru? Smeš. Ukratko, pre nego što se neko drugi prijavi, i ja bih da pokušam. Kao prosac. Ti? A što da reći? Ako imaš dijamant kao dinja... Imam ja dijamant, gospodaru! Jel ti pri ruci? Jeste, nosim ga onako za svaki slučaj. To tebi kao dinja, meni ništa neće na ljubislu. Gospodaru, jedna žena mora da bude primljena. Ne. Nosi neki dijam. Da. Dobar dan, mislim, jeste. Šta si nam dobila? Ne znam ja ništa, gospodaru. Ja samo radim i pošteno zarađujem svoj hleb. Ali... Moj sin... Znam ja njegov sina! Taj je sigurno ukrao dijamant, lupež, ozloglašeni, stražo, uhvatite ovu ženu! Ado nas vre! Ako ovdje ima nešto da se zapovelja, to ću ja raditi. Evo jednu željenih dara, princezo. A, da! Veši tu još nešto. Mnogo je plana i blisma, ali svi ne reći to da princezo. Može meni. Gde? Reci mi da si nije vidolit. Taj izgleda zna sadržaj poziva
A ovo još nije ni objavljen. Ne znam ja ništa, gospodar. A, da, ima tu još nešto. Ne znam šta je ti mislio, ali rešite vas se pomak preko reke, pošto vam ove stvari predam. Doviđenja, doviđenja, doviđenja. Dedor, Elbazur, reci mi, jesi li znala da će se ovo dogoditi? Nadala sam se, ali nisam bila sigurna. Reci mi ime tog rečnika. Zove se Aladin. Ne!
veliki vezir, pokvarenja kjenan i smutivac, šta ti učinio? Bio je šarmantan, ja sam pala na njegove čari, i eto, desilo se, možda se vratiš u Bagdad. Da se vratim? Pa tvoj otac će me ubiti ako te živu i zdravu ne vratim u Bagdad. Akcija Pomozimo maloj Petri i dalje traje. Neka svako pomogne koliko može. Naše malo, Petri i njenoj porodici, znači mnogo.